prezadovoljan. Prvi dan, ovo što sam video, od hotela pa do terena koje sam video uz put, prošao sam par terena i ovaj teren na kome smo danas igrali, fenomenalni uslovi, mislim da bolje ne može. Realno živio sam i u Španiji, dolazili su ekipe i u Španiju na pripreme, posjećivao sam i te ekipe po Španiji i po njihovim sportskim centrima, ovo je vrhunac. S obzirom, dobro ste rekli, kakva nam je situacija finansijska, prezadovoljan sam. Danas sam video i na delu Petkovića i posebno sam zadovoljan i sa njegovim dolaskom, iskustvom, ponašanjem, radom, vidim da opravdava ono što smo očekivali. Ova dva igrača nisam video danas na Garrido, nije igrao, razgovarao sam sa njim, on je dečko zadovoljan. Ja lično očekujem od njega dosta, mislim da u ovoj ekipi treba takav igrač i mislim da će nam on koristiti. Treba će mu malo vremena da se adaptira, malo da nauči jezik igre na toj poziciji gde je jezik isto bitan, pošto je u zadnjoj liniji, zatvori, okreni se, mora bar te osnovne stvari da nauči, jer je to ipak osetljivo, opipljivo mesto. Abiola, sinoć smo došli, on dečko nije 100% spreman, možda na nekom 60%, 70%, mislim da će mu trebati dve do tri nedelje. Lično mislim da će ovoj našoj ekipi takav igrač, takvi kapaciteta, brzinom, jedan na jedan, snagom, mislim da to nama treba i ja lično mislim da sam zadovoljan. Vreme će pokazati, ali mislim da sam napravio pravu stvar. Tako je, govori engleski, ali osim što govori engleski, igra drugu poziciju. Igra napred, tako da on nekada, iako ne zatvori i ne postavi se gde treba, nije toliki problem kao što je problem u zadnjoj liniji. U zadnjoj liniji na štoperu ili na zadnjem veznom kao mesto što on treba da, što je treba da igra Garrido. Ima i drugu prednost, on je već 4 godine, odnosno 5 godine u Evropi, tako da mu ne treba taj period adaptacije za Južnoamerikance, za Afrikance. On je taj period prošao u prve 2 godine gore i to vidimo po njegovom napredovanju u karijeri. Prvu godinu maltene nije igrao, drugu igrao malo, treću godinu igrao mnogo više, četvrtu i petu je eksplodirao. Tako da prošao je taj period adaptacije i to je nama u svakom slučaju plus. Pa dobro, pripreme kao pripreme, ne treba da nas zabrinjava rezultat, kao što ne treba ni da nas opiju rezultati ovi pre toga gde smo pobeđivali. Bitno je kako se ekipa ponaša na terenu, kako se postavlja, kakav je koncepcija, kakav je način pristupa. Mislim da su igrači odradili pošteno, možda je mali i umor danas stegao ekipu. Ja sam zadovoljan, zadovoljan sam sa ovim što sam video, posebno sam zadovoljan sa dvojicom, trojicom igrača što sam video da su mnogo napredovali fizički, mislim mogu javno da kažem, tu nema zadovoljan sam sa Milijašem kako se spremio, zadovoljan sam kako se ponaša, zadovoljan sam sa Mladenovićem levo, zadovoljan sam i sa drugima, ali ovo mi je posebno drago jer mislim da su nadgradili ono što su imali od jesenjeg dela. Da, ostajem do 21. ili već kad se vraćamo 22. Gledat ću sve meče do kraja, pričat ću sa igračima, pričat ću sa trenerom, pokušat ću da pomognem i savetima i onim sve što traže od mene, ja sam tu samo da pomognem, nikako da odmognem.